Gospodine Bogaroški, da li smo danas bliže rekonstrukcije ili izborima pokrajine? Vidite, ono što nas očekuje... Liga socijaldemokrata Vojvodine javno priča o toj rekonstrukciji vlasti i izlazak pokrajinske administracije, odnosno i tih među ljudskih odnosa, među političarima iz krize, upravo vide u rekonstrukciji ili izborima. Imate dva nivoa priče. Jedno je tehničko funkcionisanje i jedno je da li to ide kako treba. A drugi nivo priče koji je mnogo bitniji jeste podvlačenje crte posle dve godine i da napravimo neki presek da vidimo šta smo to za dve godine uradili, oko čega smo se okupili, da li smo to ispunili. Da vidimo da li programski treba da nastavimo ovako kao do sada ili to treba uraditi na neki drugačiji način i kada se dogovorimo, ja mislim, unutar vladajuće koalicije na prvom mestu, jer tako bi nalagao red stvari, kada se dogovorimo oko novog programa ili revidiranog programa, da vidimo ko su ljudi koji će, jer malo je ostalo do kraja mandata, dve godine, znači koji će taj program izneti. To je suštinsko pitanje. Odnosi unutar, međuljudski, dobri i loši, sve se to da rešiti ukoliko imamo zajednički cilj. Ali da bi našli zajednički cilj, prvo moramo sednemo pa da razgovaramo na tu temu. U tom smislu smo krenuli sa pričom rekonstrukcije i nadamo se da će i koalicioni partneri videti da je došlo vreme da se vidi gde smo i šta smo. Mi smo imali neke situacije koje, ja neću da bacam kamen ni na koga iz pokrajinske administracije, ali usvajali smo u prvoj godini ovog mandata i jasno to rekli za skupštinskom govornicom, bar mi iz Ligi socijaldemokrata Vojvodine, usvajali smo budžet u kome je bio predviđen tunel kroz Frušku Goru, za koje je znao i onaj koga je predlagao i onaj koji je navodno pare obezbedio, da od toga nema ništa. Pokud je obećao Dinkić. Ako je to način kako ćemo raditi, onda to za nas poprilično neprihvatljivo. Znači, ajde da vidimo realno. Imamo probleme, koji su problemi, koji je način rešavanja, koji su ljudi koji će ih rešiti. Samo toliko. A ovo ste i taj budžet podržali sa sve tunelom i Dinkićevim obećanjem. Pa mi smo imali opcije i tako ću obrazložiti i podržavanje u Republici i svaki budžet koji smo do sada podržali, a podržali smo i sve, i podržavat ćemo ih i nadalje odbranom institucija autonomne pokrajine Vojvodine. Dilema koja se stavlja ispred nas jeste da kažemo puj pike ne važi, ne zanima nas, nije 7%, ne učestvujemo ni o čemu i to će nekog da povredi. Onda će neko u Beogradu, predsednik vlade ili ministar financija će da se zaceni od plača i da kaže majku mu, pa trebao sam dati 7%, sledeći put će biti 7%. Treba da urušimo ono što smo izgradili u zadnjih 14 godina. Iz pepela smo digli autonomnu pokrajinu Vojvodinu. To je služilo da se plati struja, da se plati telefon i da par stotina ljudi sedi, ne radi ništa i prima minimalnu platu. To je bila Vojvodina 2000. godine. Nek smo napravili greške u ovom periodu do sada, ali ovo što sada postoji i ono što je onda postojalo je 3 svetlosne godine udaljeno. I ne želimo da učestvujemo u rušenju toga što smo uradili.